Sporazima Supreme Nexus ovde, nova epizoda League of Legends Lora. Mnogi, tačnije najveći broj fanova je tražio da sledeća bude baš priča o Zedu. Zbog čega? Zato što smo u jednom od prošlih videa pričali o Zedovoj smrti. Znači, govorilo se kako je Zed umro, spekulisalo se svašta zahvaljujući novom heroju i svi su odjednom želeli da čuju šta se to dešavalo sa Zedom. Priča se kako nema telo, kako je ubio Shenovog oca, šta se to dešavalo. Hajde da vidimo, jeli? Dakle, Zed the Master of Shadow sledeći u našoj, jeli, seriji League of Legends lore. Idemo s početka i prvo da kažemo šta je li sam Zed ima da kaže o ovome. The unseen blade is the deadliest. Zed. Zed the Master of Shadows je prvi ninja u poslednjih 200 godina koji je uspeo da otključa drevne zabranjene puteve. Prkosio je svom klanu i svom gospodaru, oslobađajući se ravnoteže i discipline koja ga je sputavala čitavog života. Zed sada nudi moć i snagu onima koji prihvate znanje senki, a ubija one koji to ne podržavaju. Kao siroče, Zed je prihvaćen i obučen od velikog majstora ninđe. Samo jedan student u generaciji izgledao je kao dostojan protivnik Zedu, učiteljev sin Shen. Činilo se da Zed nikako ne može da pridobije naklonost svog učitelja, jer se svaka borba između njih dvojice završavala nerešeno. Frustriran i ljubomoran, nekako je tražio prednost. Mladi ninja pošao je u zapečaćen deo hrama njegovog klana, gde je našao raskošnu, misterioznu kutiju. Osetivši mračno znanje koje ona donosi, Zed je znao da ne bi trebalo da je otvara, ali je ipak zavirio unutra. U trenutku, senke su dodirnile njegov um, otkrivajući tehnike koje su dugo bile skrivene. Sada, naoružan mračnom tajnom, Zed je odlučio da izazove Shena i ovog puta je pobedio učiteljevog sina. Očekivao je pohvale i priznanja na ovom trenutku pobede, ali je majstor nekako znao da je Zed koristio zabranjene puteve i zbog toga odlučio da ga protera. Ponižen, mladi ninja je lutao godinama ko zna gde. Njegova gorčina preokrenula se u ambiciju i zbog toga je odlučio da trenira druge učenike u stilu senki. Kako je njegova moć rasla, tako se širio i njegov krug sledbenika, ali duboko u sebi znao je da bez kutije njegova tehnika nikad neće biti perfektna. Jednog dana, Zed je pogledao svoje sledbenike i shvatio da su oni sada kao vojska. Poveo ih je nazad u bivši hram da preuzme svoju nagradu. Na vratima hrama bio iznenađen. Otkrio je da ga stari učitelj čeka, prihvatajući Zeda i njegove sledbenike kao da su gosti. Starac je položio svoj mač na Zedovo stopalo, izjavljujući da nije uspeo kao njegov učitelj. Progoneći svog bivšeg studenta, prepustio je Zeda senkama, umjesto da ga izvede na pravi put. Starac je zamolio Zeda da uđe u hram i uništi kutiju i odvede svoje sledbenike do ravnoteže. Mračni ninja pratio je svog učitelja u hram. Istog momenta kad su ušli unutra, sve ninja u dvorištu čule su Zedov urlik bola. Misteriozno, on se ipak pojavio nepovređen i odmah je pritom bacio odsečenu glavu svog učitelja Shenu pod noge. Urlajući u besu, Zed je zapovedio svojim sledbenicima da pobiju sve učiteljeve studente i oduzmu kutiju po koju je došao. Taj dan stari ninja poredak je pao. Poredak se zvao Kin Kou. Iako su mnogi studenti umrli, neki su pobegli zahvaljujući Shenovom herojstvu. Sada hram je tamni poligon i mesto određeno za treniranje reda senki, Order of the Shadows. Zed je vladao celim redom senki i njegova izreka bila je jednostavna. Usavrši jednu tehniku i pobi sve ninđe koje ne žele da prihvate moć senke. Balans je laž. Mi smo prave ninđe. Zed the Master of Shadows. Zed kao prijatelje, tačnije za prijatelje, ima samo Sindru dok su murovali sve ninđe, Kennen, Akali i Shen. Neke zanimljivosti vezane za Zeda jesu. Zed je prvi heroj čija animacija prilikom smrti pokazuje njega kako beži, preko portala senki, umjesto da stvarno umire. Da li on uspeva da prevari smrt ili se nešto drugo dešava i danas nije poznato. Prema Riot Runanu, Akali ima bivše veze sa Zedom. Šta je ta povezanost, u stvari još nije poznato, ali ima nešto u njenom naslovu The Fist of Shadow i njenoj pasivnoj Twin Disciples. Kasnije u postu spominje da je Zed nekada imao omiljenog studenta, koji je posle napustio red senki i da Zed misli da su njeni talenti zapostavljeni u Kin Kou redu. Taj učenik je verovatno Akali, baš me zanima šta vi mislite. Zed vidi Kennena kao sramotu. Sindra je razmotrila da bude snaveznik Zedu. Karma je objavila da priznaje Zeda kao opasnu silu čistog haosa koja mora biti zaustavljena.
Buduće interakcije između Zeda i Nocturna tek treba da budu odrađene, mada imamo neke pretpostavke. Najčešća spekulacija o kojoj ljudi na Redditu i ostalim sajtovima govore jeste da je Zed u stvari Nocturne. Kako se vidi, Splash Art, Shockable, Zeda i Nocturna gotovo pa je isti, u istoj poziciji sa nekim stvarima koje većina nas nije primetila. Više objašnjenja možete vidjeti na internetu, postoji Red Mercy video gde on uporedio kako je u stvari Zed Nocturne iz budućnosti, kako će se Zed jednog dana pretvoriti u Nocturna. Akali ga želi mrtvog, Shen misli da možda postoji drugi način, jeli, osim da ga ubiju, a Kennen veruje da za njegovo spašenje još ima šanse, znači on želi da spase ovaj Zed, a eto, Zed kaže da je Kennen sramota. Tako da, to je što se tiče priče o Zedu, baš me zanima šta vi mislite, šta se dogodilo Zedu, jeli, kad je urliknuo, što je ubio starog učitelja, iako mu je ovaj ponudi oprost, i što se zaratio toliko sa Shenom da baci učiteljevu glavu, jeli, on pod noge. Šta mislite, kako je veze, jeli, Akali ima sa njim, da se možda ne muvaju nešto, i da li je u stvari Zed Nocturne iz budućnosti. Ostavite mi odgovore vaše u komentarima, takođe mi napišite koga bi želi sledećeg da odradimo, jeli, u ovom League of Legends lore-u, čiju priču da čujemo sledeću. Subscribeujte se na kanal, pratite me na socijalnim mrežama, vi se vidimo nekog sledećeg puta, budite mi dobri, do sledećeg vidjenja, pozdrav i ćao!